čipaki, Ćoro već predugo nije skinuo ni jednu žabetinu. To su čarobne reči, ipak i druže moj. Prošlo je previše vremena od kad je stari jednoki patak sredio nekoliko žabica. Daću ja vama ljigavinu konteri. Vreme je da budete počišćeni, čupani. Izvrsno, Ćoro! Te bih budale sredio i sa 3 ruke iza leđa. Dobro gađanje, jednoki. Ovi nesposobnjakoviće bih pogodio da nemam ni drugo oko. A što ćete sad, gnusni, bradavičasti buljožderi? Jedite moje lasere! Vi gadne glupe žabe krastače! Njaj, njihovo mi glebetanje ide na živce, stari moj! Da, to je već bolje. Ovo veće mi ide na živce, baki druže moj. Koštalo! E, to je bolje. A sada me Tako treba, kapitane! Sad mi neće pobjeći! Tako treba, kapetane. A sada je trenutak da im matori jednoki očite bukvicu.